se u mikroškolu usvojimo, ma kakvi Amerikanci, da nije bilo Rusa, Evropa. I Rusi jesu ušli u Berlin. I ušli u Berlin za 3 mjeseca. I bila naredba da uđu za 1. maj, ušli 2. maja. Ta ruska armija Staljinova. Sad ne mogu baku da uđu god dana. Pa mislim, meni to sad uopšte nejasno. Da li se tamo ratuje, ne ratuje, ili se samo puštaju vesti. Ili je to tigar od papira da imaš samo oružje za paradu.